Ajde onda čisto da nastavimo tu Cleveland tradiciju i da stavimo Milroa, čisto da izvređemo Šedura još više. Da budemo zli malo. Vreme je za NFL Bulumentu, kao i uvek sa vama su Uroš Arsenijević i Petar Petrović. Ajzače Teslo, to sam ja, a Toto, naravno, Slobodni duh na Twitteru. Izbjegavajte Twitter. Moram da primetim da poslednje 3 epizode nemam inspiracije. Nemaš inspiracije? Nik. Nego sam samo... Dobro. Ali teško je, brate, u poslednje 3 epizode sve neke teške teme, ali u današnjoj epizodi počinjemo, naravno, imamo veću publiku, 200 followera na YouTube-u, hvala vam. Mi nismo mi smo vi, ne znam kako drugačije to da kažem. Bulumenta je skup ad hoc skupljenih ljudi oko iste strasti i mi sve vas koji nas sad slušate i gledate računamo i tekako u Bulumentu. U današnjoj epizodi ćemo se baviti fantasy rookie draftom i to u neke prve 3 runde, znači pomenut ćemo 36 igrača, što više, što manje, naravno pomenut ćemo i neke koji se projektuju da budu u fantaziju nedraftovani, znači nešto što možemo reći da su sliperi, zato sam ja Isaac Tesla večeras. To je baš ono, ako volite da se kockate, to je pik za vas. Odnosno nemojte ga birati, nego sačekajte da padne, ali pre svega tužna vest u Indianapolisu, jedan od najinteresantnijih i najživopisnijih vlasnika franšiza Jim Irsay više nije sa nama, neka mu je laka crna zemlja. Mi njega nismo i Coltse uopšte nismo preterano nešto puno pominjali, osim kao eto ishodište Danija Dimesa, odnosno Jeniela Jonesa i jedno mesto koje onako dosta u jednom nesređenom stanju od kako su izgubili franšiznog quarterbacka, pa sad neki kažu da je to krenulo od Manninga, neki kažu da je krenulo od Andrew Lucka, svakako jedno mesto koje ćemo pomenjati i danas zbog izuzetno kvalitetnog tight enda koji je otišao tamo, ali Jim Irsay se ubraja više u onu grupu vlasnika u kojoj je Jerry Jones, na primer, nego u nekog nevidljivog bogataša koji sedi u nekoj dalekoj, visokoj kuli, voleo da se druži sa country i rock zvezdama, voleo da deli njihove životne vrednosti, tako da je dosta eksperimentisao i sa, ajde da kažemo, psihoaktivnim substancama, da tako to nazovemo, bio je i otvoren. Što politički korektan je danas. Ja sam uvek takav, brate. To je zbog ovog 200-tog slušalca, ne znam ko je, brate. Ovih 199 sve ih znamo, razumeš? Pa reko ovoj 200 ne znam. Nepoznati slušalče. Dobrodošli na Radio Televiziju Srbije, gde je sve kako treba i po PS-u. NFL Bulumenta 202. Ali ne znaš šta se razmišlja, brate? NFL Bulumenta. Tako bi rekli, ne, Bulumenta. Ali onda idemo Užice, razumeš tamo, Bulumenta. Pa jeste, brate, ako neko nije bio politički korektan, to je bio Jim Irsay. Da li bi ti možda čisto nešto rekao kao neki mali in memoriam, ne moramo, ali stvarno onako, eto. Ne, zanimljiva figura u svakom slučaju, nije baš što ti kažeš, nije svakidašnji vlasnik. Volao je da se umeša, volao je da opljune, volao je da kaže koju smešnu i zanimljivu, ali ne bi sada... I bio je na Twitteru sve vreme. Da, uredno je on volao da baci komentar na sve, otprilike. I kad treba i kad ne treba. Ja mislim da je poslednje nešto sad, kad se u kom trenutku to desilo, ili da li je to fazon da ne vodi on. Iako to si u pravu, bio je jako poprilično aktivan na Twitteru, ali kao da mu neko vodi Twitter profil, šta je već priča. Uglavnom, poslednje što je prokomentarisao da sam ja vidio je ova pobeda Pacersa nad Knicksima. Tako da, eto,
Iako onako je država Indijana je baš u znaku košarke, pogotovo u poslednje vreme, Tako je. ipak je on obeležio i fudbal u toj saveznoj državi, tako da eto, jedan mali kratki omaž i sa bulumentine strane, ali i u drugim zanimljivim vestima. Nadam se da ga onaj koš Tyrese Haliburtona nije ubio, nadam se da nije zbog toga. Srčka je sretila. Mislim, vidi, da je ono bila trojka za pobedu. Možeš misliti kako su radile urgentne službe, ne samo u Indianapolisu, nego u Njujorku. U Njujorku tek. Druga tema je naravno, ima nade za fudbal, ima nade za budućnost, tuš-puš zabrana nije usvojena, nekih 10 franšiza je glasalo protiv. Tako je. Na opštu radost tebe, mene i ostatka bulumente, kako je rekao, ja moram kažem da mi je jako žao što moji Cardinalsi su glasali za ukidanje. I moji su glasali isto. Ali ja sam rekao, mislim, svi mi iz bulumente, nažalost, navijamo za ove pičkaste franšize. Tako je, niko nema muda od ovih franšiza. Vrate, svi su nešto, Svi su se usrali. Tuš-puš je stvarno skoro pa nezaustavljiv potez koji je zapravo dosta ima veze sa ragbijem. I to je meni dobar primer kako ti možeš iz potpuno, ajde kažemo sličnog, ali drugačijeg sporta da mazneš neku dobru foru i da je primeniš u svom sportu, tako da sam ga od uvek cenio i voleo. Ne ide mi u glavu da Jonathan Gannon, koji je bio ozbiljan deo Eagles franšize i prešao u Cardinalse, nije osetio potrebu da se oduži, da kažemo, timu koji ga, da kažemo, i stavio na poziciju head coacha. A što Shane Steichen isto to? I Coltsi su glasali protiv. Shane Steichen se ne izmislio tuš-puš, bret. Pa eto. Kako krešaš, bret? Ja sam razočaran potpuno, znaš. Možda je zato Jim Irsay preminuo, kao bio fuzon, ali brate, zašto kao? I ko još, Demiko Ryans je bio u fuzonu, ne, to je sve okej, to je skroz jedan. Pa ne, isto je, pa ima, znaš šta je fora, ima dosta head coacheva koji su u fuzonu, nema problem s tim, nek se nastavi, ali su vlasnici izgleda muda im u grlu, šta god. Mislim, i Mike McDonald iz Seattle isto komentari su u fuzonu, te kao injury reportovi, to nije toliko dramatično da bi sad morao da se ukine taj play. I u fazonu sam nema, pritom je Mike McDonald defanzivni ako oni kao defanzivci su u fazonu, nemojte ga ukidati, onda jebi ga, brate. Jeste. Ali mislim, to je u stvari strašno, znači s čim mi pričamo, ajde da se vratimo i na basket kratko. Znači mi smo imali u poslednjih 5 sezona jednog Embida i evo sad SGA-a kao MVP-eve. Sad može da se diskutuje zašto je to tako ili nije tako i zašto Jokić nije naj-MVP svih vremena, ali ovaj predlog je potekao od franšize iz Green Bay-a, za koju sad možemo potpuno da kažemo da je izgubila svaki ugled ako ga ikad imala u mojim očima. Moj problem je što su oni to klasifikovali kao stil igre, odnosno vrstu igre koja je opasna po igrače i koja izaziva povrede i u kojoj, eto, može da se bespotrebno strada, što je baš onako, da li ste išli skoro na operaciju promene pola, gospodo iz Green Bay-a, znači stvarno onako, da se zamislite koliko je to cinično i onako nečojstveno s njihove strane da kažu. Mislim, meni je bolji Frankie Louvu koji je samostalno glumio pticu, razumeš, i pokušao da bilo šta uradi, da zbuni, da napravi kakvu god, mislim, ko se ne sjeća, on je preletao na liniji... Da, pokušavao je da
izračuna kad će biti kad će da krene, tako je. I 3 puta je omanuo i onda su sudije došli i rekli, slušaj, brate, ako to uradiš još jednom, priznaćemo ono kao touchdown bez ulaska u zonu touchdowna, tako da, eto, i to je moglo da bude nešto ono kao zanimljiv neki razvoj. Nije prvi put da se zbog dominantnosti nekog igrača uvede novo pravilo. Mislim, nekad davno nije postojao offside u fudbalu, pa je uveden offside u fudbalu, pa se promenila taktika, promenila se igra, ne znam, pojavio se Lou Elcindor, ili kako se već zvao, Karim Abdul-Jabbar, pre nego što je promenio veru, pa su morali da uvedu pravilo silazne putanje, jer je on imao milijarde blokada i tako dalje, i tako dalje. Znači, dominantnost se na neki način reguliše pravilima, ali na neki način i iz toga treba da se poboljša igra. To je kao da si ti došao i rekao, evo, mi smo sad, ne znam, koja je najsiromašnija franšiza u NBA-u? A onako, u smislu duhovnom, ne u smislu novčanom. Ajde da kažem, ili Denver? Nije Denver. Misliš kao NBA Brownsi, ne si na to mislio? Pa NBA Brownsi, ko bi bili NBA Brownsi? Pa NBA Brownsi... Bilo gde da igra LeBron. Dobro pitanje, da. Dobro pitanje, možda je Orlando, brate, ne znam. Pa ne znam ja, ali evo, ako nas slušate, svakako nam napišite šta vi mislite ko bi bili NBA Brownsi. Ali recimo sad dođe jedan Orlando i kaže, znate, ovaj momak iz Golden State-a može pogodi sa bilo kog mesta. Ajde ukinemo trojke. Ne važno se više trojke. I sad kao oni sednu i razmišljaju kao, znate, ako baca loptu s te daljine, povredit će rame. Mislim, na tom nivou je bio predlog da se ukine tuš-puš. Tako da, kako kaže trener Nick Sirianni, gde je kamera? Ko zna da radi, taj će da radi. Ko ne zna da radi, Green Bay. To je neki mali uvod. Ove vesti o Aaronu Rodgersu, je li to istina ili nije istina? Izgleda nije istina. Pa je li stigo Aaron u Steelers-e? Nije. Ma, nemam pojma, brate. Ja sam danas totalno van tokova. Ja sam još uvijek šokiran time da što je Bill Belichick verio u njegovu, brate. Je li verio? Je li prstenovao? Da, verio, brate. Dobro, ali to već ulazimo u one kriminale. Bila je svojevremeno, kako se zvaši, samo je bila veća. Ovo je Jordan mala pa crna. Ovo je bila velika plavuša i sudala za nekog onako predsmrtnog milionera. Bojim se da je... Brate, ulazimo polako u magazinin. Magazinin, daleko bilo. Krenuli smo, brate, s RTS-om, završili smo na Pinku, Ami G, brate, i te fore. Sledeće je, brate, Happy, idemo Ćirilica, brate, da vidimo. Ćirilica, goli život, goli život, tako je. Pa pazi, mislim, moglo je da se desi. Arkan je obišao ceo svet, tako reći. Idemo na rookie draftove. Mi smo dosta pričali i o samom draftu i o mestima, znači o vrednosti, da kažemo, rookija. I sada ćemo da preselimo sve te naše vrednosti na zapravo, samo da ja nađem naš output, evo, smanjili smo se. Znači, prenosimo stvarne vrednosti igrača u fantasy svet i pošto su sada pre svega bitni ovi... Je li izašla tabela? Jeste. Znači, pričamo o jednoj standardnoj ligi, 12 timova, snake draft znači da u prvoj rundi znači prvi biraš prvi, pa onda biraš poslednji. To je naizmenično se menja da bi bilo poštenije. Čekaj, što si, stani, što si za rookie draft stavio snake?
A viš da, to je greška, čekaj, sad ćemo Za sredimo. rookie draftove u principu ne bi trebalo da ide snake draft, zato što princip rookie draftova je za one koji ne igraju standardno Dynasty lige, manje više kao draftovi, pravi draft u NFL-u. Ako si najgore ekipa, imaćeš prvi pik u toj rundi. Tako da evo ja menjam to. Rookie draftovi na fantasy platformama, u ovom slučaju kod nas na Sleeperu, bi trebalo budu takvi da najgore ekipa prethodne sezone ima prvog pika, osim ako niste copi, niste tradovali svoje pikove za 2 kese čipsa, ali u suštini nemoj tako, ja gledam u budućnost, brate. Aha. Ja gledam u daleku budućnost. Baš daleko. Ili ako ste ko ja, uvek birate između 10 i 12 pozicije. O, kakve reči, samo. Teške reči. Evo ga. Da. Iz nekog razloga su sve neke automatske mock draft opcije. Ne mogu da namestim ništa. Čini šta se dešava. Čekaj sad, mislio sam da sam namestio. Kakav bedak. Pa zajebo sam ti koncepciju skroz. Skroz, brate, bolje da nisam ni pomenuo. Mislim, u suštini je promenilo mnogo, mislim, svakog bismo objašnjavali na nivou tirova ili kako god, ali ajde. Da, čekaj. Ovo ćemo u montažu. Ma da, ovo će sve dode u montažu, nego samo ne znam, neće da se namesti. Evo ga, našao sam, linear, brate moj. Evo ga, to mi reci. Evo ga. To je to. Sad ćemo ovo iz početka se. Jebote, još ja krenuo objašnjam šta je Snake. Ok, idemo na rookie draftove. Znači, pričali smo dosta u poslednje vreme od drafta i pre drafta. Mi smo procenili otprilike koji nam se rookie sviđaju. Nekima smo predvideli i budućnost. Dosta toga se promenilo od kad se draft završio, pre svega u odnosu na to u kojim franšizama su ovi mladi momci završili, tako da ćemo sve ove sad naše uvide da prenesemo u svet fantazija i da vam zapravo pomognemo da razvalite svoju fantasy ligu. Ako igrate Dynasty, Bože zdravlje, nadam se da igrate. Evo sad je kako treba. Ovde ima milion rundi, mi ćemo da obradimo prve 3 ili 4, ne moramo previše, znači top 50 igrača ćemo da pređemo. Većina igrača sada radi Dynasty draftove, to znači da imate rostere koji se zadržavaju po nekoliko godina. Kako to voli da kaže, ako igrate kao ja, nemate pikova, pa sve ste zavaljali za neku daleku 2027. godinu i onda samo gledate šta rade vaše kolege, vaši rivali i suparnici, ili ako igrate kao on, birate u ovom zadnjem delu tabele, znači 1.10, 1.11, 1.12 i tako dalje. Moje neko iskustvo sa dinastijama je da sam ovih godina uletao na siročiće, to je kad neko se zasiti pa ostavi tim, pa obično su ti timovi dosta onako loši, pa sam ja u dosta liga, imam
da kažem, pikove u top 5 igrača. Ovo je jedan zanimljiv draft zato što ako nemate prvog pika, onda stvarno imate ogroman, kako kažem, si vidio ovde išta? Ili ja pričam u praznu? Sad trenutno ne. Malo pre je bilo. Sad si hoću kažem da nakon drafta dosta se stvari promenilo. Ono što je zanimljivo, evo, trenutno su u toku draftovi, tako da imate već, ako gledate po ADP-u, neki ruki su u top 50. Ovo je jedan standardni draft, znači jedan quarterback, 2 running backa, 2 wide receivera, jedan tight end, 2 flex spota i imamo kickera i odbranu, ali nećemo se time baviti. U svakom slučaju, slažemo se da je Ashton Jeanty i na odličnom mestu i pokazao je odličan talent, a nakon toga je sve otvoreno. Tako da, samo razmišljam da se vratimo, ako hoćeš da radimo sa 2 quarterbacka, šta misliš šta je bolje? Pa mislim da nema potrebe da pališ tu opciju, može da se spomene usput kao varijante da li je super flex liga, jer u principu dinastije sve u poslednje vreme je sve popularnije zapravo da se igraju super flex sa 2 startna quarterbacka, tako da mada, da se razumemo, nije baš ni godina za super flex. Tako je. Koliko ima uopšte vijabilnih quarterback opcija, pa i za fantasy, tako da ajde, to možemo onako usputno, svakako da se slažemo za 1-0-1, to je, mislim, bespogovorno, maltene, mada smo i bili svedoci ti ja jednog drafta, gde Jeanty nije otišao na 1-0-1, pa si ti onako u šoku sa drugim i trećim pikom, Tako je, ali to je stvarno anomalija. Znači, evo, mi smo, Toto i ja smo u stvarno ogromnom broju draftova i 1-0-1, onako kao vrata Ashton Jeanty koji je otišao u Las Vegas. Mi smo ga poredili, ti i ja smo ga poredili najviše sa Alvinom Kamarom. Ja sam neko nadao da će otići u Denver. S druge strane, Pete Carroll, ako neko zna da iskoristi running backa, to je Pete Carroll. Sad, nakon Ashton Jeanty-a na 1-0-1, ogroman je broj mogućnosti. Ono što bih ja samo voleo da kažem pre nego što navalimo na te sve mogućnosti je da smo imali jednu neverovatno kvalitetnu klasu running backova, koja je bila jako duboka. Da se Ashton Jeanty nije pojavio, mi bi pričali o Marionu Hamptonu kao nekom novom Breece Hallu ili recimo Bijanu, kako se zove, Bijan Robinson. A onda nakon njega imamo Traviona Hendersona, koji je opet da nije bilo Hamptona i Jeanty-a, Travion Henderson bi bio wow, znate kakav running back. Mislim da se stvarno ova trojica izdvajaju po kvalitetima koji imaju, pa onda možemo pričamo o svima ostalima i jako je duboka klasa. Šta je problem s ovom jako dubokom klasom? Što zapravo nijedan od ovih momaka nije otišao u tim gde će očigledno biti starter. Osim Hamptona i osim Jeanty-a. Znači, čak i za Hamptona mi možemo da diskutujemo šta Greg Roman voli. Tu je Najee Harris i tu je, mislim, ima tu i tu je Hassan Haskins i gomila je tu running backova i šta voli Greg Roman da radi s njima, ali druga stvar koja se desila je da smo rekli da su tight endovi takođe izuzetno talentovani. Tyler Warren, koga smo pominjali u in memoriamu Jimu Irsiju, je definitivno jedan od najtalentovanijih i to sezonama unazad. Problem s njim je što je otišao u Indianapolis gde nije rešena situacija na quarterbacku, a postoji i ogroman broj nepoznanica ko si ako vodu nosi i šta se tu uopšte dešava.
Colston Loveland je otišao u Chicago, pomalo iznenađujuće. I onda recimo pomenuo bih još Masona Taylora, koga smo mi imali visoko na našim listama i on je otišao u tim kome treba tight end, to su Jetsi, ali s druge strane imamo quarterbacka Justina Fieldsa koji onako nije poznat kao paser, odnosno kao osoba koja će imati puno bacanja. Tako da... Šta je još u celoj toj priči, mislim, ajde, izvrtili smo pozicije manje više quarterbackovi su onako mnja, ali najzanimljivija priča na kraju uvek bude oko hvatača. Tako je. Mislim, ti imaš Teta McMillana koji je top 10 pik, koji je u 99% slučajeva prvi hvatač koji ode sa borda. Hvatač. Znači, Travis Hunter, opet anomalija, ali kao da kažemo pure hvatač, opet Ted McMillan gotovo uvek ode prvi. Hunter često ide u vrhu, jer još uvek očekujemo i logično da očekujemo da će Jaxi da ga koriste primarno kao ofenzivnu opciju. Tako je. Posle njih kreće haos manje više, Egbuka je tu većinski treći hvatač, što mislim da je svakako najlogičnija stvar, ali ti opet imaš i Matthewa Goldena kao pika prve runde, koji ja sam bio u par draftova do sad da Golden ne ode u prve runde, rookie drafta. Kao hvatač prve runde. Znači, ja moram reći, od svih ovih momaka koje smo pomenuli, ja sam najviše video da Travis Hunter ima slajd i da ispadne. Nije ispao iz prve runde, ali ode jako kasno, dok eto Matthew Golden zna biti vrlo često u top 7 pikova. Mislim, ajde pričat ćemo naše u principu. Naravno, samo eto, to je ono što se desilo. Imamo zanimljiv je 1-0-2 pik u potpunosti. Mislim, da se razumemo u ovakvim situacijama šta god da ti fali suštinski u ekipi, ako postoji kvalitetan running back, pritom u ovom slučaju running back prve runde, diže se Marion Hampton, da se razumemo. Ali, hipotetički, mislim, ja sam imao jednu ekipu koja je u Superflex ligi izgurala 2 sezone sa Patrickom Mahomesom samo. Nisam imao drugog quarterbacka. I sad ja na 1-0-2, znaš, Hampton je primamljiva opcija, ali da li uzeti Kema Warda? To je slučaj. Nemaš drugog quarterbacka, starter je prvi pik na draftu i tada. Tako je. U slučaju da su ekipe krcate, a ima takvih situacija, zašto neko ne bi uzeo Teta McMillan, na primjer, na 1-0-2. Sve su to neke onako legitimne opcije, ja opet kažem, takve su lige, nažalost, i running backovi su poprilično potrošna roba, da je suštinski kao i nekad davno u regularnim redraft ligama najbolje juriti kvalitetne running backove rano, posle vidjeti šta može da se popuni. Ali ajde, u ovoj situaciji da mi draftujemo u ligama sa jednim quarterbackom, ja mislim da Marion Hampton treba da bude 1-0-2 pika. Ja bih samo završio sa Kemom Wardom. Velika razlika da li igrate sa jednim quarterbackom ili igrate Superflex. Ako igrate Superflex, ja bih pazario Warda uvek u top 3 pika. Da. Zato što kakva god bude bila one tamo godine situacija, pričamo sada za dinastiju, on će biti starter. Znači, on je neko koji, ako ne bude bio katastrofalno loš, koji će sigurno neke 3 sezone, a možda i više biti starter. I mislim da on ima dovoljno kvaliteta da bude regularni starter i da bude ono što bi se reklo quarterback 2. Znači, sa standardni dobar quarterback 2. Tako da, i tu bi završio priču, ako igrate ligu sa jednim quarterbackom, Cameron Ward, ne morate ni da ga birate.
Tako da, plažemo se za Hamptona ili Hamptona, takozvanog Omariona. Ako jednom vidiš Omariona, ti mu reci da ga volim. Ono što, eto, postoje dileme da li će on biti u nekoj vrsti komiteta u Chargersima, kakva će mu biti definitivna uloga i šta god. Ono što se meni nekako čini je da ako vezujemo Grega Romana kao ofanzivnog koordinatora koji je radio pre ovoga u Ravensima, Herbert nije Lamar Jackson i nema toliko, zna da potrči, ali nije mu to, ono što se kaže, calling card, nije mu to signature move, tako da mislim da će Hampton imati svakako veliku ulogu i posebno ako pričamo o dinastiji, njega treba uzimati. Na G. Harris, koga i ti ja obožavamo i cenimo, iako su ga svi ispljuvali u prethodne 2 sezone, ima kratak ugovor i Hampton je viđen da ga smeni na poziciji startera i tokom ove sezone i dalje. Sad, što se tiče running backova, pričat ćemo, sad situacija postaje jako zanimljiva na 1-3, često sam video da na 1-3 u svim formatima ide Ted McMillan i nekako ljudi iz raznih, da kažemo, nivoa stručnosti više poverenja poklanjaju McMillanu, pa čak i Egbuki nego Hunteru. Verovatno se pretpostavlja da će Hunter da zbog dužnosti i na defanzivnom beku da bude u manjem broju snapova, odnosno koliko god on bio talentovan i jedinstven u stvarnom životu, očigledno postoji neka, izvinjavam se, bojazan kod fantasy fanova da neće imati toliko prilike da je na terenu. Pazi, prava stvar je prava stvar, ali kad pričamo striktno fantasy, opet taj workload igra mnogo veliki uticaj na to. Tako je. Koliko će neko visoko da ode i ne samo workload, nego i situaciju u kojoj se nalazi. Pritom, ok, nije da je Ted McMillan u nekoj sjajnoj situaciji, ali da kažeš da ulazi u ekipu koja je zasigurno hvatač broj 1, čak i kao ruki. Iako je tu još jedan pik prve runde od prošle godine u liku i delu Xavier Legeta, tu je i Jalen Coker i još povratak Adam Thielen se vratio tako. Mislim da je on i dalje tu i treba računati da ima dobru hemiju sa Bryceom. Prvo to, ali opet, bez obzira na celu tu priču i pozadinu, očekuje se da Ted McMillan dobije najveći broj targeta u ekipi Karoline, dok s druge strane ne samo da ne možemo da očekujemo takav broj snapova u napadu od Huntera, nego ne možemo da očekujemo da će se uopšte toliko naći na terenu u globalu kao Ted McMillan. Tako da logično je zapravo da Ted McMillan ode na 1-0-3, jer prema svemu navedenom i situaciju u kojoj se nalazi, pritom Hunter nije, da se razumemo, nije prvi hvatač Jacksa u ovoj situaciji. Koliko možda neko više ceni u njegovog quarterbacka ili ne, ali eto, prema svemu navedenom mislim da Ted McMillan treba da ide kao treći pik u ovakvim formatima. Opet, složio bih se s onim što ti kažeš da je super flex liga, sa 2 startna quarterbacka trebalo bi razmisliti o Kemu Wardu, ali opet to sve zavisi od, da kažemo, vaših preferenciji i situacije kako je ekipa, ali ne niču svaki dan hvatači top 10 pikovi, tako da nemojte mnogo da bijete glavu i uzmite Ted McMillan. Tako je. Sad kreće bijanje u glavu, sad kreće hrkljuša. Sad sve može. Mislim, bilo je dilema i na drugom i na trećem, da se razumemo, sami ste čuli našu priču, ali donekle je ovo neki relativno očekivan start. Može da bude situacija da recimo Ted ode na drugom, a Hampton na trećem, ali to opet ponavljam zavisi od toga
kako ste gradili svoje 11 ekipe do sada. Ali od 4. već kreće shit show. Jer ti imaš sad ovde trenutnu situaciju da imaš 2. pika na draftu, imaš 2 running backa koja legitimno mogu da uzmu veliki broj snapova, čak i da budu prvi po broju snapova u svojim ekipama, sad se zavisi kako ko cijeni, ali to su Henderson i Judkins. Pritom Judkins gotovo sigurno starter u Clevelandu. Imaš još 2 pika prve runde hvatača, to su Egbuka i Golden, i spomenuo si malo pre tight endove Lovelanda i Warren. Pritom Loveland top 10 pika. Ali ajde, o tom potom. Na 1-4 meni je ovde rano za tight endove. je vrlo zajeban pik, iskreno. Ja bih možda i ovde razmislio o Hunteru, čisto eto, na konto njegovog talenta i ostalo, ali... Pa evo, znaš kako bi ja postavio sad situaciju? Samo istorijski gledano, od kad postoji NFL Bulumenta, mi smo, pa kao na RTS-u, to je sad za ovog 200. slušatelja, mi smo toliko hvalili tog momka koji igra na obe strane. Stvarno, znači, nijednu priliku nismo propustili da se divimo Travisu Hunteru. I mislim da kao ljudi koji treba da se drže svoje reči, a to ti i ja definitivno jesmo, ja bi njega stavio sad na 1-4. Samo zato što slažem se da je Brian Thomas Jr. prva opcija u napadu, ali evo sad gde kreće overthinking i bijenje u glavu. Znači, ako vi sad uzmete ove igrače pa gledate njihov talent, to je jedna stvar. Onda ako uzmete pa taj talent nadogradite sa draft kapitalom, to je druga stvar. Pa treća stvar je kad vi te dve stvari uklopite sa sad landing spotom, odnosno u franšizom u kojoj su vršili, i sad šta se tu sve dešava, ko su im konkurencija, kakve su tendencije trenera, a onda vi odete pa slušate šta govore GM-ovi i treneri, i to naravno nikad ne treba da radite, ali evo, onaj govor koji je održao GM, mladi GM, Jacksonville-a, to je ono bukvalno na nivou Al Pacino za 21. vek, znači ono any given Sunday, this is a game of inches, znači trebali su da pozovu Al Pacina ili u najmanju ruku De Nira da ispriča onaj govor, a ne nekog tamo momka od 30 godina, tako da ja bi eto zbog tog govora i zbog svih hvala koje smo izrekli o Hunteru stavio Huntera na 1.04. Mislim da mu toliko dugujemo, brate. Evo da ga samo nađem, čekaj. Gde si, Huntere? Mora malo da se ide, viš, ovo je ADP. ADP ima malo šmrljav. Šmrljav, da. Ali ADP sad se jako menja, znači evo, Travis Hunter, momak koji igra s obe strane lopte, eto, ja se uzdam u to da će biti efikasan, uzdam se u to da će mu naći pravu ulogu i nekako ja Briana Thomasa Jr. nevjerovatno cenim, ali ja i dalje za njega mislim da je on ono što se zove deep threat, odnosno da neko ko će da razvali na vašem fantasy rosteru da bude game winner, ali ne nužno svake nedelje. Mislim da će Travis Hunter da ima mnogo stabilniju ulogu, da će biti na kraćim rutama, na nekim slant i cross rutama, da se jako omili ta opcija njegovom quarterbacku i mislim da će biti dosta stabilniji igrač. Nešto slično vidimo u Eaglesima, na primer, sa AJ Brownom i Smithom, gde Smith nema te boom nedelje, ali ima neki stabilniji... Dobro, da, pazi, Smith je, da se razumemo, jedan od najboljih route-runnera u ligi. I Smith može daleko više da pruži na sva 3 nivoa. Mislim, ne kažem da AJ Brown ne može, suludo je reći da ne može, ali kao
Ali takve su im uloge dodelili. Mnogo jednostavniji hvatač, ako se razumemo, je AJ Brown. No da, u suštini takve su im uloge i pritom ne igraju pass first napad. A u ovoj situaciji gde Jaxi ulazi u sezonu sa Thomasom na kecu i Hunterom na dvojici, ovo postaje mnogo ozbiljniji passing napad. I mnogo više lopti će biti u opciju sigurno, tako da ajde da kažemo da je legitimno i opravdano da se Hunter digne na 1-4. Eto, izabrali smo prva 4, sad kreće totalno ludilo, 1-0-5, sad bukvalno može sve. Pa suštinski ne može sad tu da se, ok, možemo samo preference naše, ali tu je opcija, znači, Cam Ward, Judkins i Henderson. Ja sad, ko šta voli i kome šta treba, to je sad ovaj rejon gde ko šta voli i kome šta treba. Znaš, ja na primjer, ja bih najradije uzeo Hendersona na 1-5, jer to je opcija ko šta voli, a imao sam opcije gde sam na 1-5 dizao Cama Warda, a to je ono kome šta treba. Ali opet daj da kažemo da imaš multi sa onim šta, Judkins, dobro. Suštinski to su 3 opcije na ovim pozicijama, a daj da kažem ako je ovo jedan QB liga, da su to Judkins i Henderson 1-5 i 1-6. Da, s tim što moramo da, ja mislim da smo dužni svim našim slušalcima, pa i ovom 200-tom jubilarnom, kada se gleda direktno ovako bez ikakvih informacija, Quinshon Judkins je na izgled u boljoj poziciji jer se zatekao u Clevelandu gde trenutno nema jasne prve opcije. Nick Chubb nema ugovor i da ima ugovor pretrpeo užasne povrede i da nije pretrpeo užasne povrede ušao je u status koji Paja kratko naziva mator, polupan. I Quinshon Judkins je neko ko je bio jedan od nosioca igre u Ohio i očigledno je da, eto, on će biti kod Kevina Stefanskog, koji je run first trener, RB1 opcija. Međutim, Bulumenta preferira Hendersona, koji je otišao u lošiju situaciju na izgled. Zašto? Zato što je Ramondre Stevenson u New England Patriotsima, međutim, Ramondre Stevenson je imao užasnu sezonu. Pa ja ne bih rekao lošu sezonu, nego on je neko od koga smo mi mnogo očekivali dok je još Bill Belichick Đuvegija bio trener i nije mu davao da dođe do izražaja, pa onda odlaskom Bill Belichicka Ramondre je uspeo da se navikne i onda je on u poslednjih 2 sezone zapravo bio jedina bratu realna opcija u tom napadu. Ali je nakon dobijanja novog ugovora prešao na tamnu stranu. Prešao na tamnu stranu i imao je jako lošu sezonu. Ne bi Petsi tek tako odigli. Ja se slažem. Nije da to ne liči na njih. Petsi su promenili trenera, došao je Vrabel. Stevenson je bio užasno neefikasan i ima probleme sa osiguranjem lopte, odnosno imao je užasno puno fumblova. Po meni je Henderson u startu eksplozivniji igrač i ima big play ability, dok je Stevenson jedan onako bruiser, grinder i dobar first down back, ali u svemu ostalom je Henderson bolji. Ono što je Henderson, sad ne znam da li ćeš se složiti sa mnom, Henderson je jedan od najboljih blokera od svih ovih ruki o kojima pričam. I to je nešto što će ga izvesti na teren, imaće priliku da bude na terenu češće. Pričat ćemo o drugim. I mnogo više snapova na passing downovima. Znači, ajde čak i u poređenju sa Ramondre Stevensonom,
ali i u poređenju sa Jatkinsom, Henderson je daleko bolje hvatačka opcija. I u fantasy ligama, sve češće fantasy lige boduju hvatanja, neki sa celim poenom, Henderson je vrhunska running back opcija. Tako da, možda na početku sezone on ne dobije, recimo, isti broj dodira sa loptom kao Jatkins. To je zapravo i logično očekivati. Ali mislim da kako sezona bude tekla, da ćemo vidjeti sve jače i jače brojke od Hendersona. Eto, tako smo mi razdvojili momke iz Ohaja. S tim što sam ja povukao ovaj pik na 1.6, jer mislim da uz sve ovo što smo rekli, da je situacija u Clevelandu jako loša i neobećavajuća kao jedan skup ljudi gde se ne zna ko pije, ko plaća, ko će biti startni quarterback, osim Njokua mi ne vidimo jasnu hvatačku opciju u Clevelandu, tako da ja bi Jatkinsa pomerio još niže i zapravo mislim da treba da razmislimo na jedan Oemekijeg Buki, odnosno rano mi je još za tight endove, ali evo ovde se vidi jedno ime koje smo dosta pominjali u najavama i jako je visoko ako budete pogledali našu zver. On je sad questionable zato što se danas bukvalno povredio. Juče je pao i to su soft tissue injury, ja kad čujem ja se nije mi dobro, ali Luther Burden treći je neko koga smo mi jako cenili do drafta, iznenadili smo se što je pao u drugu rundu, ali ono što ja primećujem je da je ovaj konkretno ADP koji sada gledamo dosta nerealno visok. Ono što sam vidio je da Luther Burden redovno ispada iz prve runde rookie fantasy draftova. Tako da na 1.6 se najčešće desi Matthew Golden ili Emeka Egbuka. Ja iskreno nisam toliko vidio Goldena, mislim, bar ne toliko rano. Da, pa eto, tu je negde, ja ga vidim između 1.6 i 1.9 da odlazi Golden. Ta neka kombinacija, znači od 1.6 do 1.9, Judkins, Golden, Egbuka, Tyler Warren i reći ću ti još jedno ime, RJ Harvey, samo da ga nađem. Tako da, eto, RJ Harvey je... Ja sam kao neko ko je rekao da back to back bi trebalo da odu Henderson i Judkins. Složio bih se s tobom u određenoj meri oko pada, nazovi pada. Pinšona Judkinsa u recimo taj reon 1.8, 1.9, ali ako već ne dižemo Judkinsa na 1.6 ili ako ljudi ne žele prosto da se odluče na taj korak, mislim da bez razmišljenja to treba da bude Emeka Egbuka. Ako pričamo striktno sa dinastijskog stanovišta i kao neko ko u ovoj situaciji ulazi kao treći hvatač ekipe, ali treći hvatač bukvalno top 3 pas napada u ligi. I on se profiliše kao slot. Profiliše se kao slot koji će sigurno imati veliki broj targeta i pritom ulazi u ekipu u kojoj su prvi i drugi hvatač u zbiru imaju 35 godina. Učujemo 35, 65 godina. Tako je. Tako da, 65 godina i brojne povrede. Tako je. I vrlo je realno očekivati da već sa 24-5 Egbuka tu bude broj 1. Znači već ne možda u sophomore sezoni, ali nakon svoje sophomore sezone da Egbuka bude lik koji će imati komotno 120-130 hvata. Tako da ako hoćete da kažemo da gledate na neke duže staze malo, Emeka Egbuka je vaš izbor na 1.6 i ja mislim da je to kao no-brainer pik kojim ne može mnogo da se pogreši. Sve ostalo
ima određenu dozu kocke, ali ako već kažem, ne uzimamo Jatkinsa na 1.6 iz ovog ili onog razloga, Emeka i Buka je vaš pravi pik na ovoj poziciji. Ja ne bi mnogo dužio, stavit ćemo na 1.7 Jatkinsa, eto, jer bit će u prilici, a kao što znamo, izloženost prilici je jača nego bilo kakav talent, tako da to je stari fantasy aksijom koji je aksijom jednostavno je tako i samim tim, eto, ne bi trebao Jatkins dalje da pada. Da li ti sad vidiš da je ovde negde prostor za jednog Caleba Johnsona koji je otišao u tvoje Steelers-e? Ne još uvek. Caleb Johnson je onako negde kraj prve runde. To on je late first pick. Mislim, sad već dolazimo u ovaj, možemo polako da počinjemo ovaj hvatački region. Matthew Golden, Luther Burden, mislim, po našim preferencama, iako bih se složio s tim da do sad ono što smo viđali, da Burden maltene je gotovo u svim draftima bio početku druge runde, ali i on ulazi u situaciju gde komotno može vremenom da postaje sve ozbiljnije i ozbiljnije opcije u tom napadu, iako je on, kao što kažemo, DJ Moore i dalje broj 1. Ali eto, Golden, Burden i ova dva tight enda vrlo lako mogu da uđu u tu konverzaciju. Pritom, sve češće se viđaju ove tight end premium lige. Tako da, ako slučajno igrate tight end premium, ovde već nema šta da razmišljate. Znači, tu su Warren i Loveland sigurni pikovi. Ali eto, da ne bismo pričali o nekim izuzecima, pričamo o našem osnovnom formatu suštinski, ulazimo u region gde treba razmišljati, znači, o Matthew Goldenu, o Lutheru Burdenu, o Jadenu Higginsu možda čak i ova dva tight enda koji su otišli u prvi. Pomenuo si Jadena Higginsa, on je dosta, evo ga Jaden Higgins, Jaden Higgins je otišao, kako si ti ono rekao, miriše na top 5, otišao je u Houston i mislim da ako se iole stabilizuje situacija oko CJ Strouda, odnosno ako se on vrati u formu koja je bolja od prethodne sezone, mislim da će Jaden Higgins onako baš dosta ljudi da iznenadi. Tank Dell je neizvestan u svakom smislu, osim Nika Collinsa, došao je Christian Kirk koji je onako da kažemo potrošen dosta i očigledno ima i neke ajde da kažemo, ne u smislu da pravi sranja van terena, nego jednostavno ne deluje da ima veliki neki interes za igranje, tako da Jaden Higgins će se, ako sve bude kako treba, vrlo brzo nametnuti kao druga opcija iza Nika Collinsa, tako da koga ćemo onda na 1.8? Pa ajde neki ide Golden, onda ide prosto. Matthew Golden, ja moram da kažem, sa svojom novo otkrivenom mržnjom prema Green Bay Packersima zbog pokušaja da se ukine tuš-puš, Matthew Golden, mi smo se dosta pitali otkud ovaj pik, pošto ima brdo već wide receivera u Green Bayu, ali očigledno je da oni žele da naprave neku vrstu ne rivalstva, ali zdrave konkurencije između svih tih mladih wide receivera i doveli su eto i Matthew Goldena koji će eto da napravi jednu vrstu katalizacije celog tog procesa, pa očekujemo da će neko da ispliva tu kao ozbiljna opcija. Jaden Reed je po meni tu najozbiljniji u celom tom korpusu.
Svi ovi ostali, koliko god bili zanimljivi, nisu se nametnuli, a pomenju se i neki trejdovi, pa sad da li će Vix otići, da li će Dubs otići, to o tom potom vidjet ćemo. Tako da, ovde smo Matthew Golden na 1.08 i na 1.09 sad vidimo koga ćemo. Nekako bežimo od Tylera Warrena. Tyler Warren je užasno kvalitetan igrač, neverovatan talent. Mislim da je sasvim realno, već je to taj kraj prve runde, da je to njihov region, suštinski. Znači, Warren, Loveland, oni idu tu... Veruješ u Bena Johnsona? Pa jebi ga... Veruješ u Bena Johnsona ili ne veruješ u Coleta Kmeta? Pa nije da ne verujem u Kmeta, ali opet sećaš se da smo pričali u epizodi ocenama drafta da su izuzetno kompatibilni i da neće potirati jedan drugog, s tim da mislim da čak Loveland u ovoj situaciji može dosta da dođe do izražaja i da bude neki Sam Laporta 2.0 Johnsonovog napada. Možda čak i bolja verzija Sama Laporte, ako je to moguće baš u ruki sezoni da se desi. Ali eto, top 10 pik jebi ga. Znaš, ne dižeš taj tenda toliko visoko kojem čekuješ da on dobije, donese neku novu energiju u napadu. Mislim, to je već koliko, 3 godine, 4 pričamo o Kyleu Pitsu od njegove ruki sezone, gde je on stvarno imao dobru sezonu, ali opet kažem, ako već dižeš igrača tako visoko, očekuješ da ti donese nešto totalno drugačije u napadu. Pritom napad Chicaga koji je onako anemičan bio poprilično do sada. Sad ja mislim da prvo sa Johnsonom na kormilu, drugo sa svim ovim oružjima koji su doveli može da dobije neku novu energiju totalno. Stoga Loveland i treba da ide ovako visoko. Ovo jeste visoko, da se razumemo. Znači, taj tendovi u prvoj rundi idu samo ako od njih očekuješ da ti budu game changeri, a i Warren i Loveland mogu to da donesu. Pritom mislim da je Warren u boljoj situaciji u smislu workloada koji može da dobije. Slažem se da nije baš najsjajnija situacija na quarterbacku, jer Richardson je onako boom or bust igrač iz nedelju u nedelju. Ali Warren je toliko versatilan i može da dobije snapove iz backfielda i iz slota, čak i da bude kao duboka pretnja. Tako da, eto, njih dvojica. Sad, preference, to smo pričali i na draftu i sve, ko šta voli, ali u ovakvim situacijama, znači da već imamo načinsko kojim su ekipama, trenutno bih preuzeo Warrena nego Loveland. Samo sa fantasy strane popričam. Svakako tako. Shane Steichen je podario jednu od najboljih fantasy sezona koje je Dallas Goedert imao. On dosta kuburi sa povredama, ali ja mislim da Warren je pre svega u tom hvatačkom i smislu trčanja ruta mnogo talentovaniji od Goederta i mislim da će baš da samo da se stabilizuje situacija na quarterbacku, pa čak mi se čini ako Richardson propadne i dođe Daniel Jones, da je to čak još bolja opcija za Warrena. Tako da oba igrača imaju šanse da tokom sezone igraju sve bolje i bolje. Idemo na sam kraj. Ti baš nemaš poverenja u Caleba Johnsona. Ne, ovo je već ok, sad, realno za njega. Mislim, taj kraj prve, početak druge, ja bih tu dizao u ovoj situaciji, znači Johnsona, Harvija, Burdena ili Kema Warda, čak mislim sve zavisi. Ne možeš baš da previdiš u prvoj rundi prvog pika na draftu, jebi ga.
Da. I ako jeste takva liga, ali kao je, Cam Ward je startni potrebnik. Tako da možda na 1.11 Cam Ward, sad već od 1.12 i 2.1 razmišljaš Znaš kako bi, kažem. ja bi koncipirao, opet da ostanemo verni sebi, da mi kad smo predstavljali running backove, nismo nešto preterano verovali u Caleba Johnsona. On je isto ušetao u jednu situaciju gde je na izgled najbolja opcija, opet tu je Warren i dalje. I ono što je veća briga od Warrena je Arthur Smith. Mislim, ja se čak ne bi iznenadio da u prvoj nedelji, u prvoj utakmici startuje Cordarrelle Patterson, razumiješ? Mislim, pa koliko god to bilo sad njegovih koliko... Znaš, to potpuno je realno da Arthur Smith bude u fazonu, ovo niko ne očekuje, sve sam ih zezao. A zato i kažem, RJ Harvey s druge strane, verovatno startni running back Shona Paytona. Tako je. Javonte Williams više nije tu, jedina onako ozbiljnija pretnja i odrike s time, ali pik druge runde svež. Mislim da RJ Harvey tu dobija mnogo veći workload. Posebno, ajde, čak i u poređenju sa Calebom Johnsonom. Tako da, ajde, da kažemo da je RJ Harvey neko koji bi kompletirao ovu prvu rundu, brate. Definitivno se slažemo. RJ Harvey, na tebe je red. Samo neće da ga... Ne da mi da ga... Zašto? Zašto si takav kompjuteru? Vidiš, to je zavera, brate, ne daju ništa od Shona Paytona. Evo ga. RJ Harvey, vidi, nema ni sličicu. Ja bih samo voleo da kažem, RJ Harvey na 1.12 je krađa. Ako vi uzmete kao, eto, pobedili ste u svojoj ligi i imate poslednji pik i na 1.12 vi uzimate RJ Harveya. Ako se ostvari 70% od onog što ja mislim da Payton u Denveru može od njega napravi, vi ste sledeće 3 sezone u igri da osvojite opet ligu. Znači, RJ Harvey na 1.12 krađa u po bela dana. Pljačka. Mislim da je ovo baš onako odličan value pick. I evo, vraćamo se na nekog ko je izgubio. Znači, ovo u našoj ligi bi ovo recimo trebalo da budem ja ili Boško, ali ako sam ja, onda taj pik ima Lošmika ili neko tako. Neko, pošto si sve probao. Naprimer ti. Naprimer ti. Idemo na 2.1. Da li ti uopšte misliš da je Kyle Williams opcija da postane wide receiver 1, zato što sam ja u više draftova video da Kyle Williams odlazi u top 12 pikova, odnosno u prvoj rundi. Mislim da je to prerano za njega. Ono što smo mi, kako kažem, jako smo se iznenadili izborom Kyla Williamsa u Patriote i ne mogu da kažem da smo u našim spisima ga nešto previše visoko ocenjivali. I nekako toliki je hype za Kyla Williamsa da ja mogu da razumem taj hype. Znači, nema puno hvatačkih opcija. Stephon Diggs je tu koji je mator sad već i vraća se iz povrede. Imamo Pop Douglasa i Keishon Butija, došao je Mac Hollins od 100 ljeta bez Imaš i Jelena Polka od prošle godine, ali Polk je bio baš krimen. Da, ali niko tu ništa nije pokazao i razumljivo mi je, ali eto jednostavno meni nije Kyle Williams ni u top 12, ni u top 24. Ja Williamsa ne bi dirao pre, recimo, kraja druge runde. A kako ti se čini Trey Harris?
Zato što je Tre Harris još Daleko jedno bogatiji. ime, Tre Harris je još jedno ime koje sam ja video da odlazi u top 12. I to u svim formatima. Ovo je momak koji je sa Ole Missa, on je znači bio najbolji prijatelj Jacksona Darta. Da. I za njega svi pretpostavljamo da će da bude X receiver, odnosno duboka pretnja u Chargersima, odnosno da smeni Quentina Johnstona. Što po meni ne mora da znači, ali svakako Tre Harris, ovo me potiče na onu priču kad je Amon-Ra St. Brown zasijao na pozornici, pa pošto je bio kasni pik, stalno smo pričali, znaš, kao došao je ovaj, došao je onaj, i onda šta god da se desi u Lionsima, pa onda u jednom trenutku šta god da se desi u ligi, pa onda šta god da se desi bilo gde na svetu, bio je onaj meme komentar this is good for Amos Temp. Amon-Ra St. Brown. Da, tako da dolazak Tre Harrisa, this is good for Led McConkey, ali mislim da i Tre Harris je preko potreban Herbertu, a Herbert voli onako da je zalivadi, tako da ne znam kako ti vidiš te opcije, kako ti razmišljaš na početku ja trenutno razmišljam, ajde, ako pričam o tom početku druge runde, nešto manje više kao ovaj deo gde smo birali Golden, Warren, Loveland, da sad već treba da se razmišlja o Higginsu, Burdenu i Treu Harrisu. Sad, da li bukvalno početi tako celu drugu rundu, mislim da je sasvim legitimno. Pa iskreno, ja bih Higginsa pre svih. Šta kažeš, izvini? Higginsa od ove trojice bih ja stavio Higginsa. I ja bih najpre Higginsa. Iako Higgins ulazi kao surovo druga opcija, mislim, ulazi Harris donekle, ali mislim da Higgins ima najveći potencijal za ranu produkciju. Johnston jeste bio upitan pik prve runde, bar do sada, ali deluje mi kao da je, kako je sezona poslednja odmicala, da je nekako ovako stekao neko samopouzdanje, da je Herbert počeo da ima sve više poverenja u njega. Tako da Harris tu možda čak bude na početku bar i treća opcija u Chargersima, iako mislim da si u pravu da Herbertu fali taj jedan kome će da zalivadi 45 yardi loptu i da ne bije mnogo glavu, a Burden na konto naše cele priče od početka draft procesa i prosto ranga, ne možemo igrača kog smo realno smo ga imali kao first round talent. Tako je. Tako da bez obzira na to kažemo, kacatost tog hvatačkog korpusa, bar sada kako izgleda, Burden mora da ode u ovom nekom reonu. Sad ovde već ulazimo u neku drugu situaciju gde nema, po mom mišljenju, toliko ni taj tendova vrednih ovog pika. Running back opcija onako ostaje sve manje i manje. Da li sad, opet, to su preference, ja ne bih, da li sad već treba razmišljati o Jacksonu Dartu? Pa pazi, kako kažem, u dinastiji, čuvene dinastiji, iskren da budem, evo najiskrenije, ako bih se bavio quarterbackovima uopšte, ja bih sad intenzivno razmišljao da li da uzmem Milroa ili da uzmem Shadura. Aha. Znaš, ali u nekoj varijanti da eto imam recimo Gina Smitha i recimo Bakera, Mayfielda, odnosno da planiram
da u narednih sezonu do 2 moram da zamenim quarterbacka, a da imam nekako, da imam onako malo jači tim, pa eto, neću biti u prilici, ali ajde sad na 2-4, nije to baš nešto jak tim. Ali svakako, pre Jackson Darta bih ja razmišljao pre svega o Milrowu, i tu moram samo da pomenem i Tylera Shooka, jer, eto, Derek Carr se povukao i svi su se ishajpovali da je Shook kao viđen, ima veliko iskustvo. Ne, pa ide ka tome da je starter, ali ja Tyler Shook ne bih dirao pre 3. runde, iskreno. Ja se slažem, ali ako bih sad razmišljao o quarterbacku, meni je prva opcija Milrow, druga opcija Sanders, ako se osjećam onako hazarderski raspoložen, i onda tek Jackson Dart. Samo iz razloga, evo, pozdravljam našeg Darka Bruina, koji tvrdi, eto, da Jackson Dart može da uradi sve što radi i Jaden Daniels. I ja mnogo verujem da Dart može i da nauči i da je talent i da ga ne bi džaba izabrali, da to on sve nema. Ali bojim se, posebno za dinastiju, da je ovo poslednja sezona u kojoj mi gledamo Ćelovog Dabolla u Giantsima. I da će do godine dođe drugi head coach, možda čak i drugi GM, i da će ta dvojica da imaju opet priliku da imaju visok pik. Jer ja ne vidim da će sa sve Malik Neighborsom i ostalima Giantsi, ja ne znam šta je njima cilj, ali mislim da će biti jako loši. Ako im je cilj da uđu u play-off, mislim da posebno, evo, izašao i raspored, jako težak raspored. Ako se gleda redraft, ni slučajno Dart, ako se gleda Dynasty, Milrow i Shadur, ovo je svakako pre Darta, posebno u drugoj rundi. Da, tako da to je neko moje razmišljanje. Hoćemo na 2-4 da ne kupimo mnogo, da ipak ide Caleb Johnson. Caleb Johnson viđen, evo ga, Caleb Johnson iz Pittsburgha grada. Mislim, pazi. Znaš šta je meni žao za Caleba Johnsona? Ne da ga ne volim, nego ga ne cenim, razumeš? Ubeđen sam da je dobra osoba. Mlad, znači evo, samo 21 godina, odgovara skill set onome što Pittsburgh igra. Mislim da će rano da dobije, iako je tu Warren viđen kao nosilac u backfieldu, ali ne potiruje jedan drugog, nešto što smo pričali za Hendersona i Ramondrea, isto važi za Warrena i za Caleba Johnsona. Sad, da li će Caleb Johnson biti novi Najee Harris, nisam siguran, s tim da mislim da je brži i eksplozivniji od Najee-a i da baš zbog toga može potencijalno dobije rano veliki broj dodira i neku šansu, tako da, eto, mislim, ima taj aspekt Artura Smitha na poziciji ofenzivnog koordinatora, svako nije nezanemarljiv, ali... Na poziciji fantasy ali bi se uvek pre radije kladio na Pittsburghovog running backa, da će da dobije loptu i da će da trči kao besan i da kad se nešto kad se nađe u nekom beznađu, prosto, pogotovo sa trenutno quarterback situacijom, lopta ide running back u ruke. I kao što su Brownsi, tako su i Steelersi, da se nalažemo run first ekipa. Tako je, eto, Caleb Johnson neka bude na 2-4. Evo, mi smo sad na 2-4, znači odradili smo top 15 igrača definitivno. Mislim da nijedan od ovih igrača, ako zanemarimo neku nesrećnu okolnost, pupu daleko bilo, mislim da su ovo sve
veoma sigurni pikovi u smislu njihovih izgleda da rano zaigraju i da budu kontributori za vaš fantasy tim sa jednim onako solidnim brojem poena. Čak i Cam Ward, a mislim da neki od njih mogu i da vam budu onako league winneri ako prorade tu pre svega top 3 pika i Trevion Henderson i RJ Harvey. Znači, eto, to su ovako, to sve pričam, zašto? Zato što smo sad na 2.05 i sad kreće kockanje. Sad moramo malo da opustimo ruku. Sad moramo i da ubrzamo i da opustimo, ajde. Ajde da ubrzamo, ajde da hoćeš ovde jednog quarterbacka onako da zalivadimo. Misliš da je sad vreme za... Pa ja znam da ti ne voliš Milroa, tako da idemo kao kiša oko Kragujevca, kao to Petar oko Milroa. Ali ajde, koga bi ovde stavili? Čekaj sekundu, izvini. Neke vesti. Nastavljamo dalje. Neke vesti su pa pazi, imamo tu sad opciju, sad je nastala, a opciju nismo razmišljali do duše i ne znam kog si stavio uopšte, ali po mom mišljenju možda još uvek malo rano za Masona Taylora. Pa ne mora da bude rano. Zašto? Zato što Mason Taylor je u veoma izglednoj prilici da bude druga opcija iza Garretta Wilsona, tako da jedina sumnja koju ja vidim na Masonu Tayloru je da Justin Fields, to sam već rekao, nema veliki broj bacanja po utakmici, ali opet s druge strane i u tom malom broju bacanja veliki će biti target share Taylorov i dodao bih eto i da je Mason Taylor jedan od najproredi po meni, može da, evo kaže, expected to have immediate role za ruki, slaže se Slipper sa nama, tako da, odnosno ovo je sa Fantasy Pros neko pisao. Tako da, Rich Chimini je rekao da ide significant role. Nema nikakvih problema za Masona Taylora. Ćemo dalje. Nije problem da sad već razmišljamo. Sredina druge runde za dinastiju, tu već ulazimo u priču o quarterbackovima. Realno. Mislim, ajde, da li da li Mirlo... Pazi, moja lična preferencija je Milrow, ali ako po svemu sudeći Dart će pre na teren od Milrowa, tako da bi stavio sad Darta, da zanemarim moje lične ideje. Dobro, jasno. Ali čisto je to da znate o čemu se radi. Pričamo i zdravorazumski i za druge ljude, mislim, ok, nešto što mi volimo, to je uopšte poznato. Ja prvi Darta nisam cenio kao quarterbacka prve runde, ali kao pričamo sa fantasy strane, neko ko će verovatno prvi, ne računajući Cama Warda, prvi izaći na teren. Tako je. Osim možda Shedura Sandersa. Ne znamo kakav shit show nas tek čeka u toj quarterback sobi, šta će da rade, da li će odmah da bace ruke u vatru, ili će da ga pusteš malo da se krčka, ali pazi, ima tu još jedan ruki, znači često se desi da Dylan Gabriela... Da, pazi, ako pričamo o prve 3 runde fantasy dynasty drafta, ja Dylana Gabriela ne bih pipao uopšte. Ja se slažem. Ja se potpuno slažem. Ono što sam ja video da se ovde dešava sada je da ljudi vole da se zakockaju za tight endove sad već. Terence Ferguson jako često počne ovde da odlazi i vide ga svi ljudi kao, ok, pik druge runde,
Tyler Higbee je u godinama, ok, ono što ja jedino mogu da primetim je da i taj Tyler Higbee nije bio neki neverovatan fantasy doprinosilac ili da kažemo radnik meseca, tako da ja izbegavam Terensa Fergusona, ali mnogi ga uzimaju negde u ovom sad rasponu. Elijah Arroyo? Elijah Arroyo je po meni u mom malom svetu neko on je po meni tight end 3. Znači, posle Lovelanda i Warrena razumem zašto je Elijah Arroyo pao je zbog povreda, ali sve se nadam da će Seattle da ga dobro iskoristi i da će i da on može bude onako iznenađujuće dobar fantasy opcija i rado ga uzimam gde god vidim da je pao i možemo i ovde da ga stavimo bez ikakvih problema, ako se ti slažeš. To ok region za njega. Elijah Arroyo. Sad već možemo da razmišljamo o ovim nekim hvatačima koji su malo ni tamo ni tamo. Diskutabilni. Pa, mislim, ima ih. Elika Manor se nekako nameće kao zanimljiva opcija, čisto eto kao bit će u prilici. Sad samo po meni je pitanje da li više verujete Tennessee-u i Ayomanoru ili idete na hype train Kyla Williamsa. Po meni je ovde približno to neka slična kocka. Da. S tim što... Ima još jedna mnogo interesantnija kocka, Jack Bash. Pa da, ali meni Jack Bash nije kocka. Meni je Jack Bash sigurica, razumeš? Pa ništa, onda da vežemo još jedan hvatački niz. Bash, Williams, Ayomanor. Može. Bash svakako pre ove dvojice. Ajmo Williamsa. I ajmo Ayomanora. Ajo. Evo, Elik. Sad, kraj druge runde. Kraj druge runde je već okej vreme da se priča o nekim malo zaboravljenim running backovima, jer mislim da sad već imamo, posle Caleba Johnsona imamo jedan mali pad u tiru. Pa pre svega zbog toga što im nije direktno otvoren put na starter. Otprilike, ali tu već treba da se priča o Kemu Sketibu, možda o Giddensu, mada Giddens u malo nezavidnoj situaciji. Kako ti se čini Oli Gordon u Miami? Pa nisam baš oduševljen, iskreno. Više mi je to sredina treće runde pik nego... Ja moram da kažem da tvoj sin Bajšul Tuten ne sme da ga ne pomenemo, razumiješ? Pa ne sme. Po meni, evo sad ćemo da imamo, znači tu je Travis Etienne, Tank Bigsby, ove ostale neću ni da pominjem, mislim da je Tuten viđen da bude starter do kraja sezone. Ozbiljne reči. Pa, Travis Etienne nikad nije opravdao svoj draft kapital. Tank Bigsby ima onako jednu Ramondreovsku godinu, svašta se njemu tu dešavalo, nije, ajde da kažemo da je Travis Etienne potrošio svoj kredit, da Tank Bigsby ima još malo kredita i da je Tuten u stvari kompatibilan sa Bigsbyjem i da će istisnuti Etienne. To je moje mišljenje i rado bih birao
Tutena još i negde ranije, tu negde oko Burdena i Johnsona. Toliko ja verujem u njega. Dobro. Pa ništa, onda Tuten na 2.11. Tuten je iz Ketebo. Tuten iz Ketebo, da. Pa mislim, mora Ketebo, prosto nije sad da mora, ali ok, Tyrone Trace je imao vrhunsku sezonu već kao ruki i neminovno je da će nositi trkački napad jadnih Giantsa, ali takav je igrač da prosto s Ketebu može i na passing downovima da uzme deo kolača. Tako je. I nije sad baš, recimo kao što si rekao za Tutena i Bigsby-a ili što smo pričali za Johnsona i Warrena, nije da su sad u toj meri kompatibilni Tyrone Trace i Ketebu, ali njegov skill set zapravo može mnogo da doprinese, posebno kad se uzme obzir to da mimo Malika Neighborsa nije baš najsjajniji hvatački korpus New York Giantsa i Ketebu je jedna dobra hvatačka opcija. Opet ponavljam, lige sve češće forsiraju PPR, half PPR i ovakav jedan igrač mora da ode u drugoj rundi. Inače, ogroman je hype na Ketebu i nekad se zna da se zadesi i na kraju prve i početku druge runde, tako da baš onako jedan popularan pik, ali mislim da smo ga mi onako na dobro mesto stavili. Hoćemo Šedura da obradujemo poziv. Pazi, sad je već ok da se priča i o Šeduru i o Milrovu. Mislim, Ajde onda čisto da nastavimo tu Cleveland tradiciju i da stavimo Milroa, čisto da izvređemo Šedura još više. Da budemo zli malo. Ono što ja šta ja mislim za Milroa, da on ako je sposoban da primi k znanju i da napreduje, što je veliko pitanje, on može da se izrodi u nekog, ajde da kažemo u najboljem slučaju nekog light Lamara Jacksona, ali to je toliko jedan dug put pred njim da ovo je baš onako... Baš. Ne, ovo je pik koji držiš na taksiju. Tako je, i čekaš. Držiš na taksiju i čekaš i onda ga staviš na klupu i čekaš još malo i onda, eto, za 3 godine budeš u fazonu, sam rekao. Od prilike. A Sanders sa druge strane, eto, ako se ispostavi da je on stvarno legendary i da smo mi svi ne u pravu, onda vam je to league winner. Eto, imate startnog quarterbacka u 3. rundi bez ikakvih problema. Tako da, eto, a opet niste ga nešto preterano puno platili, tako da je to skroz okej. Trevor Etienne, Harold Fannin, Jalen Royals, kako ti se čine ta imena, DJ Giddens? Sve to tanko. Mislim, pazi, ja sam fan i znaš da mi je Giddens sin, ali ne, pazi, znači Giddensa bih bukvalno uzeo na kraju 3. samo u situaciji da imam 3-12 i sve što mi se sviđa je otišlo. Ja bih ovako rekao da su meni ovde od running backova zanimljivi Touch Brooks, samo eto zato što je otišao u mrtve Bengalse, koji ne vole, Jimrije su najgore, neće da imaju problem, nisu uložili u odbranu, a sad neće ni da plate ove ljude koje imaju. Sa druge strane, mislim da Touch Brooks može bez ikakvih problema da bude opcija i za Chase Browna i onako jedan dobar handcuff momak u slučaju da se Chase Brown povredi, imate startera pored
pored Joe Burrowa i mislim da je to odlična investicija za treću rundu. To je jedno ime koje moram da kažem. A drugo ime, kako si me, brate, nisi me snajpovo, bacio si napad dronovima, brate. Znaš, Šta ću? Znaš. Pazi. To je bilo onako... To je baš onako remplovanje, brate, razumeš? Znači, nije čak i klizić iz dve noge, to je preoštro. Znači, bukvalno je bilo, malo sam te ramena. Mislim, pazi, Jadon Blue bi bio moj pik na 3-3, iz prostog razloga što je to daleko najupitnija. To je dečko koji obećava. Pa ne samo što je dečko koji obećava, ja jako cenim Jadona Blua jer nudi mnogo u napadu. Ali ne samo to, pazi, on ulazi u backfield gde se ne zna ko pije, ko plaća, a ide iza linije koja je među boljima u ligi opet. Iako je Zach Martin otišao, oni su uložili u startnog garda pikom prve runde i ta linija, pogotovo u unutrašnjosti, izgleda jako dominantna. Tako da za jednog, pogotovo rookie running backa, ovo je stvarno vrhunska situacija. Možda bih se usudio da kažem da bih pre čak i Tutena uzeo Jadona Blua, iako cenim Tutena mnogo. Ali, eto, u situaciji gde ovako se odigrao jedan draft i neki quarterbackovi su otišli rano u trećoj, Jadon Blue bez razmišljanja treba da 3-3. Da, ja ga držim ovde negde u trećoj rundi, samo iz nekoliko razloga, od kojih je prvi i najvažniji da sam video nekoliko draftova da je Jadon Blue ostao nedraftovan. I ja ne znam da li sam ja draftovao sa nekim ljudima koji su slepi ili ne znam, toliko ne vole Dallas Cowboys-e da... Eto, samo zato sam ga stavio u treću rundu. To kad si ti staje, znači... Aj kad si već za tako. Da. Znači, prvi running back je Javonte Williams, pričali smo o njemu, ja mislim, i prošli put i o njegovoj nesreći i sreći. Tako je. I šta ga je sve zadesilo i na koledžu i kad je ušao u ligu. To je dečko koji je na staklenim nogama i vrlo verovatno će i, nažalost, mislim, ne želim bilo kome da prizivam povrede, ali karijera u Dallasu da mu se završi slično. Kao da je. Tako da Jadon Blue ima odškrinuta vrata, njegovo je samo da, ne da lupi nogom, da provali nogom, nego da ih polako. I stvarno može mnogo da doprinese već u rookie sezoni, a to da li mi volimo Dallas, ne volimo Dallas i koga volimo ili ne volimo, to je za fantasy u suštini nebitno. Mislim, fantasy, ako hoćete da pobeđujete u fantasy ligama, stvarno treba emocije skrajnuti koliko može. I ne razmišljati o tome, stvarno treba zdravorazumski gledati na neke stvari, ali ne dobijaš svaki dan rezervnog running backa od 21 godine i koji ima višestruke mogućnosti da zapreti u napadu, pogotovo u jednom napadu koji ima, ako izuzmemo priču o ofenzivnoj liniji, već ima dva vrhunska playmakera koji će sigurno zavređivati mnogo pažnje, a samim tim se otvaraju mnogo više opcije za dominantnu igru trčanja. Tako da, eto, ne volimo Cowboys-e, to je činjenica, ali prosto ako pričamo striktno fantaziju, Blue početkom treće, Chef's kiss, tako je, realno Jadon Blue po kvalitetu zaslužuje da ode i u drugoj rundi, ali igrajte s ADP-em kao Howie Roseman i sačekajte do treće ili nemojte, uzmite ga na 1.03 što se mene tiče, ali stvarno mislim da dečko obećao. 3-4, šta ćemo sad? Mislim da ako pričamo striktno o fantaziju, ja bih ovde uzeo Fanina, zato što mislim da
da neće biti od njega mnogo ove sezone, jer je tu ali Njoku kao zalog za budućnost sigurno. Ali mislim da ima dovoljno zanimljivih kvaliteta ovaj momak da, kako kažem, da će vremenom postati bolja opcija od Njokua, a s druge strane u celom tom timu nema puno hvatačkih opcija, tako da to je jedno ime. Misliš da se gruva 12 personnel, Njoku Fanning? Ili samo prosto čekaš da Njoku vremenom odperija i da... Ovo mi je baš onako jedan dobar steši, kao recimo situacija u Arizoni kada je Ruki morao da sačeka veterana da odradi sezonu i da onda zablista. Tako da eto, Harold Fanning je recimo moj predlog ovde. Može. Mislim i Ferguson i Fanning su mi sasvim okej. Pa eto, meni je jedina zadrška mi je što eto ne verujem da Sean McVay toliko voli taj tendove, ali opet s druge strane video sam Terensa Fergusona da odlazi i mnogo ranije od ovoga gde smo ga mi stavili. Sad šta misliš, evo na sredini smo treće runde, od ostalih hvatačkih opcija, ostao je tu i drugi hvatač Houston Texansa koji je izabran. Noel. Iskreno. I ostao je jedan igrač koji znači rekao si za Fanina slično i za Fergusona, jedan igrač koji često ode čak i ranije, viđem ga sve češće zapravo sredinom druge runde, Pat Bryant iz Denvera. Tako je, Pat Bryant, evo odmah stavljam Pat Bryanta, samo da ga nađem. Jer Pat Bryant, Courtland Sutton je tu broj 1, ali još jedan igrač kome onako vreme radi protiv njega prosto. Tako je. Marvin Mims je tu i dalje nesnađen, iako je krajem sezone dobio određenu priliku, ali ajde da kažemo Pat Bryant koji je nakon neiznenađenja mnogih nas otišao baš rano, on je bio pik treće runde čini mi se, tako da ajde u situaciji gde Bo Nixu fali visokih, dubokih pretnji, Pat Bryant može da bude jedna jako dobra opcija. Pat Bryant ili, kako se zove, Michael Thomas 2.0. Tako je, to je nešto. Znači, eto, Pat Bryant, ako proradi, eto vama lig winera, ako ne u prvoj sezoni, a onda u narednih nekoliko, samo eto, nadamo se da će da ima bolju sreću sa povredama. Jalen Royals u Kansasu te ni malo ne šašolji, ne žiga. Nije da me ne šašolji, iskreno. Nije, mislim. Ja znam zašto mene ne šašolji. Zašto? Pa zato što, eto, od kako je taj Rick Hill otišao, mi svi čekamo taj kasni wide receiver pick u Kansasu da proradi i to su bili razni McCall, Hardman i ostali i Rashee Rice mislim da će se vratiti ozdravljen. Xavier Worthy mislim da je dobar pik i da će bolje da nauči to što traži Andy Reid. A Hollywood Brown, eto, povrede, ne znam šta je s tim čovjekom, ali hoću kažem, nije Jalen Royals bogom dan. Tako da, dosta je jak hype za njega, a opet treća runda već bi se tu što da ne. Da razmišljamo o tvom Niku. Ne, rano je za Teslu. Tesla je znaš, mislim, četvrta runda, ako imate četvrtu rundu, ili ako ste baš kockar, da ga uzmete, Tesla je waiver wire pick-up po meni. Meni je ovde zanimljiv Torrey Horton,
zato što je Seattle zavaljao DK Metcalfa i ovog drugog, kako se zove, Tylera Locketa, i tu je sad Jackson Smith-Njigba, tu je Elijah Arroyo i mislim da je Torrey Horton onako zanimljiva jedna opcija. Sam Darnold ima ruku, pitanje je da li ima glavu, ali ruku definitivno ima. Tako da, mislim, po meni je Torrey Horton onako jedan zanimljiv late pick koji može da bude onako neki Brian Thomas Jr. light, sad ne znam da li bi se ti složio sa mnom, ali nekako... Pa light, ali u smislu ja od njega očekujem duboke rute, ne znam, nikakvu sofisticiranost pretrano, ali neko ko može da vam donese, ne znam, onako u stilu Rashida Shahida, eto, ono, par targeta, puno yardi i ako se tu desi touchdown, vi ste te nedelje, ono, u nekom plusu od, ono, 16 do 20 poena, ni krivi ni dužni, tako ja to vidim. E sad, ne vidim neku konstantnost i onako, ali u tom, ako bi gledao duboka pretnja Jalen Royals ili duboka pretnja Torrey Horton, svakako Horton bolje. Horton mi ima, ako ništa drugo, manju konkurenciju, tako da tu ga rado prepoznajem. Gde smo stali? Running backove, koliko smo hvalili... Sad već nije ostalo najsrećnijih running back opcija, ali znaš, ovo je već sad neki rejon gde se malo kockaš i praviš zaloge za budućnost. Da li Devin Neal može da bude jedna od tih opcija, da li DJ Giddens, da li pa čak i Dylan Sampson. Jer trenutno Dylan Sampson mislim da neće da bude neki veliki doprinosac u tom napadu. Još i mladi i ima, ja mislim, Forda i možda još jednog running backa ispred sebe na čartu. Ali ja, mislim, pričali smo već i sami i zaista jesmo cenili Sampsona u draft procesu. Etienne bih izbjegao koliko mogu. Pogotovo u prve 3 runde. Pa pazi sad, ako bi gledali za zalog za budućnost, izvini ovo što ste prekinuo, ja bih se zakockao sa Oronde Gadsdenom i to je jedan taj tent koga ja ni malo ne cenim u smislu veliki hvatač, big slot, kako to kaže Paja, ali u nekom ludilu Chargersa on može da se ispostavi kao ta neka treća opcija na hvataču. Znači, to mi je opcija za kockanje. Od ovih drugih ljudi, svakako bih se zakockao sa Noelom u Houstonu pre bilo kog running backa, jer mislim da je dobar je i mislim da je otišao neki drugi tim iako on pik 3. runde, da je otišao neki drugi tim, mnogo bih bio srećniji sa biranjem njega za fantasy, a ovako je malo duži. Ovako zavisi od toga šta će biti sa Tankom Dellom. Tako je. Ali svakako bi se ovde u varijanti kockamo se i gradimo budućnost tima, vrlo rado bi uzo sad Noela, ne znam šta ti misliš. Evo ga Jalen Noel. Završimo s 3. rundom, a? Ajde, pa ja bih završio, mislim da posle toga nema tu šta puno se pominje. Meni je Oli Gordon zanimljiv, ja zamišljam da će on imati ulogu neku tu pointera, onako na liniji touchdowna. Potpuno odskače od profila running backova koje su koristili u Majamiju. Tako da ga ja tu vidim, red zone
upotreba. Može. Mislim, to je jedini razlog, ne mislim da je preterano dobar, ali eto, tu ga Dobro, vidim. pazi, Oli Gordon je jako talentovan, sad na stranu sve njegove zajebancije van terena i sve što mu je u principu i poremetilo draft stock, to je jedan kvalitetan running back. Da se ne uklapa u profil igrača koji je do sad Miami forsirao na poziciji running backa, ne uklapa se, ali to upravo neće poremetiti, pogotovo ne Deona i Chaina, ali... Ja slažem, meni je plus što se ne uklapa, zato što mislim da će mu naći konkretnu ulogu postizaoca touchdownova i da će to baš da bude onako dobra priča. Se zakockamo sa Jalenom Royalsom pri kraju treće, Misliš? Pa ne znam koga bi ti preuzeo. Pa ne znam, pazi, ja bih i dalje možda pravio zaloge sa nekim running backovima. Pa ja bi onda išao sa Gideonsom. Jeste primamljivo, pazi, jeste primamljivo hvatač Patrika Mahomesa, nije sporno, ali stvarno ne vidim da je još vreme za njega, u suštini nećemo da raditi četvrtu rundu. Da je tek tamo u sredinom četvrte runde možda da se razmišlja o Royalsu. Giddens mi je isto, pričao sam da mi se ne sviđa njegov landing spot, jer M je Taylor tu, M je Goodson kao neko staro ime, neko ko onako malo provodi vremena na terenu, ali kad god je na terenu ima neki doprinos i tu je skoro i Khalil Herbert, tako da nije baš u najsjajnijoj poziciji DJ Giddens za, da kažemo, neki fantasy doprinos ozbiljniji. Nije čak i direktan handcuff. Pa, otprilike. Tako da, a kako ti se čini... Možda bih da razmislio o Brashardu Smithu. Eto. To mi je nekako bolja opcija u ovom trenutku. Ajde, pričamo samo fantasy. Brashard Smith, hvatač iz backfielda u Kansas City-u, san snova, nije nam se ostvario taj san već dugo, ali u varijanti Kareem Hunt će da ode, nema Isaiah Pacheco ima definisanu ulogu, a Brashard Smith ima tu komplementarnu sposobnost, te stvari koje su komplementarne sa Pachecom, tako da mislim da ako je iole dobar, a mislim da je vrlo, vrlo dobar, pa ja ga izuzetno ceni, da, eto, to može bude late round league winner Brashard Smith. Ali opet sad, ima tu još faktora. Wide receiveri, onako da je... Pa pazi, od wide receivera, eto ovako, da finiširamo treću rundu, onako kao neki sleeper pikovi, možda Ty Felton. Ty Felton, zanimljivo. To baš nisam očekivao. Nisi očekivao Ty Felton, a? Ni malo. Baš mi onako... Čekaj, sad ćemo ga reći. Felton, Ty Felton u Minnesota. Moram da priznam, nije mi na mapi. Nije na mapi bio Ty Felton, a? Nije ni malo. Pa pazi, ja vidim tu Jefferson, Edison, Naylor i nisam nekako davao šanse Feltonu, ali opet što ti kažeš, sve je moguće. Mislim, kako kažem, ja ga baš sad situacija, mislim da je to sasvim okej opcija, da se sad pojuri, recimo, Gadsden. Gadsden, definitivno. Onda Gadsden kao ideja, kao mogućnost da će Chargersi da bacaju loptu, mi se sviđa ovako kasno. I ko će tam biti naš 36. odnosno poslednji igrač? Mr. Irrelevant. Pa da, u ovom, da kažemo... Pa pazi, na kvalitet, na produkciju na koleđu,
i delimično na situaciju u kojoj se nalazi, ja mislim da to stvarno mora da bude Devin Neal. Apsolutno se slažem. A pritom upao je u Saintse kojima sve treba, pa tako, mislim, i dalje Kamara tu, ali već u godinama, tako da Devin Neal inače odlazi ranije, nego eto, ovo je volumen. Jedna od mogućih realnosti, kako kažemo. Ne. Kendre Miller se nije pokazao, taj san snova koji smo pominjali u vidu Clyde Edwardsa Hillera je u Saintsima, ali mislim da je non-faktor i Devin Neal može se pojavi bez ikakvih problema. Ja bih mislim samo eto još... Okruženo. Da. Sasvim ok, jedan draft. Eto, nadam se da vi vidite, dosta je ovo sitno, Toto i ja se baš mučimo. Ono što bi ja sad samo pomenuo je da obično ovi ljudi ostaju nedraftovani. Svakako mislim da vredi zakockati se sa Isaac Teslom, koji je imao nevjerovatan fizički profil, ali koji opet eto mora i dosta da uči, ali smatram da je u dobrim rukama da uči dalje. I čini mi se da se treba usuditi i to su ljudi koji će vjerojatno ostati na waiverima, to je Damian Martinez u Seattleu. I mislim da pre njega su dva jako dobra running backa, ali Kenneth Walker ne mora da znači, dosta je se mučio u prošloj sezoni i Rocket Sanders nekako, on je bio u jednom trenutku dosta zanimljiv, onako visoko je bio projektovan, onda je bio jako loša sezona, ali sama ta ideja da je on u Chargersima je meni zanimljiva. A dobro, malo romantizuješ, ja? Pa gledaj sad ovu romantizaciju. Woody Marks, brate. To je, da. Pazi, Woody Marks koji legitimno može čak da bude druga opcija u tom backfieldu. Pritom Woody Marks je odličan hvatač. I eto, što ne bi probali neke onako pakete sa Mixonom i sa njim. Woody Marks... Ja sam čak, ja mislim, u dosadašnjim nisam, ne znam, možda sam 5 ili 6 rookie draftova odradio, ali ne moko, nego baš rookie draftova. Da je Woody Marks bio taj 3-12 pik u 4 od 6, recimo. I sasvim legitimno. Jer kao od njega možeš da očekuješ određenu produkciju već od starta. On je onako malo stariji prospekt, nema toliki ceiling, zna šta nudi na terenu, ali eto. Za neko, mislim, naš draft je, da se razumemo, onako balans između ono što se zove immediate contribution, ono što automatski mogu da odrade u rookie sezoni i nekog velikog ili delimičnog zaloga za budućnost. Stoga, eto, Miller na početku treće, Sanders na početku treće i tako dalje, i tako dalje. Tako je. Ja bih još samo rekao... Možda neko ne bi ni podigao Gazde na 3.11. Nije baš onako seksi pik. Nije ni malo. Ali, eto, ja ga vidim, gledao sam u šolj. Ono što je zanimljiv mora se uvek razmišljati o running backovima koji odlaze u San Francisco u bilo kojoj rundi, tako da Jordan James se zato i pominje. Nema nekog velikog hajpa oko San Francisco u sledećoj sezoni, svi ih pljuju i zbog drafta, i zbog starih igrača, i zbog odlaska mnogih ključnih igrača i produžetka ugovora sa Brockom Pardijem. Ja nisam među tim ljudima, ja volim sve poteze sina Majka Shanahana. Tako da, eto, Jordan James je neko ko može spletom okolnosti brojnih povreda i
ostalih karmičkih marifetluka da se nađe u poziciji da bude starter. Faktički ispred njega su samo Isaac Guerrero i CMC, koji obojica su imali povrede i to može bude jedna onako waiver wire opcija koja će vam doneti puno poena. Ono što eto stvarno od wide receivera nismo puno očekivali pre drafta i eto samo zbog toga na koja mesta su otišli igrači se dogodilo to da smo zapravo radije birali wide receivere i nekako vidimo sigurniju i stabilniju budućnost za njih. Posebno, evo, ističu se svakako McMillan, Higgins, Harris i Beš. Egbuka mislim da će morati malo sačeka da Evans ode u penziju i Godwin da prizna poraz medicinskom kartonu. Golden i Burden su svakako talentovani, ali i tu treba malo da se iskristališu stvari kog da šte i kako. A eto, svi ovi running backovi i mnogi od ovih koji su ne draftovani ostali, eto, pominju sam Martineza, ima ih još, su stvarno talentovani, evo, Dylan Sampson, na primjer, ali dosta je prepreka do njihovog izlaska na teren. Pa zato je ovo malo plavlje nego što smo očekivali. Tako da, ja bih ovo, stvarno smo junački ovo sve zahvatili. Eto, dobra, 2 sata ste s nama, hvala što ste bili s nama, nadamo se da će vam ovo pomoći. Uroše, hvala ti kao i uvek. Da, i naravno za sve što je, da kažemo, dilema u predstojećoj fantasy sezoni, mislim doći ćemo još, imat ćemo još fantasy epizoda svakako, ali kako ne? Ajde, počeli smo nešto vezano iole vezano sa NFL draftom, to su ovi rookie draftovi, bit će još nekih dodatnih priča, možda i malo kasnije o defanzivcima, ali za sve što vam nije jasno, za sve što vas muči i sve neke dileme, slobodno nam se obratite što u komentarima, što na Twitteru, što na Instagramu, gde se setite, gde stignete, tu smo da rešimo sve nedoumice. Ipak Peca i ja igramo baš u dvocifrenom broju fantasy liga, što redraft, što dinastija, i mogu da kažem slobodno imamo određenog iskustva kako sa regularnim draftovima, tako i s ovim rookie draftovima, pa sve što možemo da rešimo, da pomognemo, tu smo. Tako da, osim ako igrate sa nama u ligama i za pare, onda onda ništa od toga. Svako, bukvalno, ako se, evo, pišite nam gde god, eto, i na Twitteru, i na YouTubeu, i na Instagramu, evo, sad imam taj pik, imam to u timu, pošaljite nam ili screenshot ili šta god. Stvarno se trudimo svima da odgovorimo i ostalom sve vreme samo o tome i pričamo i sa našim sa igračima i rivalima i tako dalje i tako dalje. Ti si najavio, imat ćemo jednu epizodu koja će se baviti IDP rukijama, gde će mnogo drugačije se priča o Travis Hunteru, i jednu, onako da kažemo, fantasy 1.01 epizodu. Mi se nadamo da ćemo imati i neka pojačanja za te epizode, ali ajde o tom potom. I ti, Toto i ja se trudimo da budemo redovni koliko možemo, ali ono što se kaže, život je nekad nepredvidljiv, tako da hvala vam što ste s nama. Ovo je bilo još jedna epizoda NFL Bulumente i ušli smo u fantasy, sada je fantasy dinastija, a vi nemojte oklevati, nas pitate bukvalno ako ste u fazonu, ja bi to igrao, ne znam ništa o tome, pitajte nas, imamo čak i napravit ćemo i ligi slušalaca tamo bliže početku sezone, ali imamo i upražnjenih mesta i vrlo smo radi da vas svemu naučimo koliko god
o tome znamo, a Bogu hvala, sad već možemo kažemo da nešto i znamo. Tako da, eto, hvala ti Uroše, hvala svima, ovo je bilo još jedna NFL Momenta i živi bili.